Pero un Jonás que te seduce a mí estaba y que se pone un chingo de patas en el glass. O vas a sentir sangre privada. Da mlade generacije nisu nezainteresovane, da imaju mnogo kvaliteta koje mi možda ne primećujemo i da često mogu odrasle da nauče nekim lepim primjerima, pokazuju takmičenje naši darovi. Ovo nije baš uobičajeno takmičenje. Po čemu je posebno? Evo, ovo takmičenje je posebno po tome što učenici pre svega dobrovoljno nastupaju, pripremaju se također samostalno i na neki način taj svoj talenat koriste ne za svoju ličnu promociju kao što je uobičajeno kod nas u društvu, nego taj svoj lični talenat koriste da pre svega privuku što veći broj ljudi na koncert i da pomognu svome drugu kome je novac neophodan za lečenje. Tako da je ovo jedan lep primjer i mi želimo ovim našim projektom na neki način da pokažemo deci da oni koji imaju talenta, svi imamo neke talente, trebamo da se borimo za one koji nisu dobili ni ono najosnovnije, odnosno imaju te zdravstvene probleme. Ovo je peta akcija i mislim da će ovo biti jedna od rekordnih godina po skupljenim sredstvima. Još uvek nismo završili, ali na osnovu onoga što je već urađeno do sada, mislim da možemo da budemo ponosni na novogodišnju akciju i mislim da i uopšte ova atmosfera ta koja govori o kvalitetu ovog programa. Također, mislim da Vasiliju koji ima jedan ozbiljan zdravstveni problem izuzetno znači kada vidi da su svi njegovi drugovi stali uz njega, a i verujte mi da, evo, razgovarao sam dosta i sa učenicima, oni su se izuzetno raduju da imaju mogućnost da pomognu bilo kome i oni žele da rade. Mi kroz neke druge aktivnosti u osnovnoj školi Sveti Sava imamo, aj kažem, priliku da se upoznamo sa tom dimenzijom, odnosno da vidimo da učenici jednostavno žele mnogo više od onoga što imaju u školi i mi gledamo da to kroz te neke van nastavne aktivnosti im pružimo. Jesu li se i ove godine sve škole uključile? Koliko tačaka? Da, imamo sad 17 tačaka, pa nisu baš sve škole, ali ove gradske su sve učestvuju i mislim da sa ovim boravkom na trgu, odnosno sa tom akcijom gde smo imali taj bazar, zaista su se svi potrudili i zaista smo pokazali da je ovo jedna od najmasovnijih akcija kada su u pitanju osnovne škole u gradu. Imali takmičenje pobednika? Pa svi su pobednici, to kažem uvek, svi su pobednici i naš drug Vasilije također i on je pobednik i mislim da vidjet ćemo sad ko će da bude najtalentovaniji pobednik. Petaci u osnovnoj školi Ilija Garašanin upravo su nastupili. Kako se zoveš? Mlađan Gajić. Vas je baš dosta bilo na sceni. Šta ste izveli? Izveli smo musical Prince Egipta. Inače, da napomenem da bi nas bilo još više nego dosta naših drugova koji su sa nama učestvovali na dan škola nisu došli. Dobro, o čemu se radi u vašoj tački? Pa mi prikazujemo život Jevreja koji su bili po tiranskom vlašću Egipćana i prikazujemo priču o tome kako je princ Mojsije izbavio Egipćan iz rapstva. Koliko dugo ste se pripremali? Pa evo, na primjer, pošto sam ja tu, mislim, samo sam stajao i tu pravio poteze. Ja sam do ovde, svi su uglavnom bili duže od mene, pošto sam ja tu samo glumio faraona. Teo bi da nas čestitam nasljednici što nas je ovako dobro pripremila. Koja je bila tvoja uloga i kako se zoveš? Ja sam Dunja Voličević, moja uloga je bila rob.
Dunja, kaži mi ostale tačke koje si videla na generalnoj probi, kako ti se čine? Šta je tu još zanimljivo? Pa ne znam, kako peva ili kako svira ova devojčica što je svirala violinu, isto je lepo. Humani karakter ovog takmičenja, šta misliš da je najvažnije da danas pokažete? Pa svoj talent i da pomognemo drugom. Drugi iz vaše škole, da. Koju poruku biste mu poslali ovim putem? Poslali smo da mu, hteo bi da mu želim da ode tamo, da sve, da se nakon toga vrati živ i zdrav i nadamo se da će sve dobro proći. Šestaci osnovne škole Milan Ilić Čiča imali su plesnu tačku. Kakva je to tačka? Pa u tački se radi o tome da ne zaboravljamo koliko se ljudi žrtvovalo za našu zemlju i jednostavno pokazujemo ljudima da je stvarno važno da nikad ne zaboravimo našu prošlost. A vi danas Vasiliju pokazujete da ste uz njega? Da, uvek. Bili ste i na prodajnom bazaru na trgu? Da, jesmo. Sakupili smo dosta novca za našeg druga Vasilija i smatram da je to divna humanitarna akcija za Vasilija. Koliko ste dugo pripremali ovu točku? Pa ovo smo i za naš dan škole spremali i sad smo samo uvežbali za i ovo takmičenje. Tako da smo već. A koji svoj talenat si ti pokazao? Snimanje. Ja sam snimao. Ti si snimao? Tačku, da. Da. Dobro, a danas na... I podrška sam im bio. Danas na trgu ili uče jesi li bio? Da. I kako je bilo, jeste li zadovoljni kako je prošlo? Pa dovoljno smo novca prikupili. Lepo to, na hajde usreći me malo što ne, zbog nas je ovo večer palo što ne, i zete rastu lepo nebu što ne, i s ovo našem ne se želi.